Nakon više nego uspešne serije odličnih igara i sjajnih rezultata u prvih 6 kola, fudbalerke Spartak u petak 13. oktobra očekuje nova prvenstvena utakmica. U okviru 7. kola Superlige Golubice na gradskom stadionu dočekuju Napredak iz Kruševca. Iako su ovom meču Subotičanke apsolutni favoriti, one znaju da bez obzira na to moraju igrati maksimalno skoncentrisano i odgovorno svih 90 minuta kako ne bi dozvolile nikakvo iznenađenje i da bi nastavile sa pobedničkim nizom, a nove bodove neskriveno priželjkuju i Kanađanka Aleksandra Sara Bruč i Brazilka Marcela Nascimento. Nikada ranije nisam čula za Spartak i nisam znala puno o Srbiji. Menadžer je taj koji mi je ponudio mogućnost da dođem ovdje i da se takmičim u ovdašnjoj ligi, koja je veoma jaka. Inače, fudbal igram od svoje 4. godine. On je oduvek bio najveća strast u mom životu. Igrala sam za univerzitet i tako dobila stipendiju, a igrajući fudbal stekla sam i univerzitetsku diplomu. Sutrašnja utakmica na gradskom stadionu između fudbalerki Spartak i Napretka iz Kruševca počeće u 13:30, a ulaz će biti besplatan za sve posetioce. Moj menadžer mi je rekao da je ovdje kod vas liga jako dobra i da dođem tu da igram jer će to biti jako korisno za moju karijeru. Zbog toga se jako radujem što sam ove godine igrala baš za Spartak, za koji nameravam da nastupam do kraja ove polusezone. A gde ću biti naredne godine, to još uvek ne znam. Volela bih da nastupam za reprezentaciju Brazila, a planiram da fudbal igram sve dotle dok mogu dobro da trčim i dok me zdravlje služi. Spartak, Anđela Fajtović.